Dobro došao Pirot, evo sad počinje da se ja, mi smo se videli pre utakmice, žao mi, ali dobro, kad smo razgovarali, ja sam rekao da želim uspehe i pobjede, ali od sutra. Jeste, ne verujem da vam je baš žao, ali dobro, to je više prijateljska osnova. Ove, ne, žao mi je, ajde, ne, dobro. Šalim se, normalno, pa ja se ne ljutim nijek da vam posla, normalno, ko voli klub, navija za svoj klub, to je uvijek, mi smo prijatelji pre i posle utakmice, to je tako. Tako. Mislim da je bila jedna dobra utakmica, prava je takmičarska, čestitam Radničku na pobjedi, to sam rekao malo pre konferenciji, znači, mislim da smo mi propustili dosta nekih šansi koje smo trebali da realizujemo, sledi kazna. Ovo je to drugo poluvreme. Drugo poluvreme, mislim da smo dominirali, maltene igrali Viktoriju na gol protivnika, ali sve ukupno mislim da nismo zaslužili da izgubimo, ali ovaj, Radnički danas odigrao jako dobro, pogotovo prvo poluvreme, to je posle našeg gola. Mi umjesto da uđemo u neku mirnoću posle gola i da budemo ovaj, stabilni tu defanzivno, mi dolazimo u neke pozicije i da pravimo neshvatljive greške. I onda dva ekstra poteza i Bože Mančića i Mite Pobulića, ovaj, budemo kažnjeni i onda normalno krećeš da juriš, Radnički normalno straži neku svoju šansu iz kontri, polu kontri, povukli su se, odbranili se, ja im čestitam na tome. Nama ostaje da idemo dalje, da probamo da vratimo ove sve neke bodove koje smo ispustili, jer realno niko nas nije nadigrao, da ne kažem da smo sve nadigrali malte ne, znači primili smo protiv Zemuna go u zadnju minutu, malo pre sam isto rekao protiv Pazara na 1-1, znači promašili smo, ja ne znam, šta da vam kažem, šta smo sve promašali, ali mislim da će to negdje da se vrati i da ovi momci da nastave da rade i da pružaju dobre partije. Rezultat će, nadam se, doći iz te neke, tog nekog dobro rada. Lazo, navijamo za tebe dalje. Hvala. Srećan put, evo autobus čeka. Vidimo se, srećno, sve najbolje.